27. oktobra na Svetu Petku, krsnu slavu Srpske napredne stranke, svake godine se okuplja sve veći broj ljudi prilikom slavljenja jedne od najpoštovanijih svetiteljki u srpskom narodu. Članovi, simpatizeri i prijatelji opštinskog odbora SNS Stara Pazova i ove godine su obeležili važan datum, a prvi čovek opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović, iskazao je posebno zadovoljstvo što se odazvao veliki broj ljudi da u zajedništvu uveličaju ovaj praznik. Srpska napredna stranka, koliko je velika, vidi se i ova gužva danas ovde, da prosto ovako u jednom elitnom hotelu u našoj sredini bismo mogli gotovo da obezbedimo dovoljno mesta. Ali verujem da svi ljudi koji su danas ovde će razumeti i da im je na kraju krajeva puno srce zato što se ovoliko ima. To je pokazatelj da i na ono što vam predstoji, na evo, ovaj dan, na veliki svetac, želimo da kažemo i da se pomolimo i da nam pomogne Sveta Petka kao naš zaštitnik Srpske napredne stranke da ostvarimo ubedljivu pobedu na narednim izborima kao što je bilo i do sada. Sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve obavilo je čin osveštenja i sečenja slavskog kolača u prisustvu predsednika, prošlogodišnjeg kuma Dragana Milaša, koji je ove godine tu čast predao Milanu Beari iz Novih Banovaca. Dobio sam čast da budem kum ove godine slave, tako da spremamo se za predstojeće izbore i punu podršku predsedniku Aleksandru Vučiću na njegovoj politici i želimo da ostvarimo još ubedljiviju pobedu. Srpska napredna stranka već 15 godina proslavlja prepodobnu Mati Paraskevu, Svetu Petku. Svi su na ovaj dan poželeli blagostanje, mir i sreću u periodu koji predstoji.